godine nastupamo pojedinačno. Evo konkretno na mom štandu možete da vidite šta je se sve pripremalo, a i šta i dan danas pripremaju žene iz Temske za Badnje veče. To je posna trpeza i možete da se poslužite da vidite šta ima sve tamo. Da li prvi put učestvujete? Ne, učestvujem svake godine. Da li ste osvajali nagrade do sada? Jesam, dva puta do sada. Kakva su sada očekivanja? Pa, svaki put očekujem pa ćemo da vidimo. Naravno, manifestacija je prodajnog karaktera, kakvi prodaja ide? Pa za sad prodaja ide super, a ovaj prvi put je sad prodajnog karaktera, pa vidjet ćemo kako će nadalje ići.